Sada molim ministra rudarstva i energetike, gospodina Aleksandra Antića, da nam se obrati i izdrži takođe još jedno do dva pitanja posle govora. Izvolite. Uvaženi prvi potpredsednik vlade, gospodin Dačić, me je malo zatekao svojim kratkim izlaganjem, tako da ja sad moram i moje da uvedem u neki vremenski okvir. Dame i gospodo, vaše ekscelencije, dragi prijatelji, pa na samom početku želeo bih da se zahvalim organizatorima. Zaista ovo već u kontinuitetu predstavlja jedno od najznačajnijih ekonomskih okupljenja. Spominjaćemo oko srećno punoletstvo. Nadam se da ćemo se još puno godina viđati ovde i ovaj skup koristiti zaista za jednu kvalitetnu razmjenu iskustava, za jednu interakciju između biznis društva i vlade i stvaranju ambijenta kako bi Srbija iz godine u godinu bila sve bolje mesto za poslovanje. Duboko verujem da smo po tom pitanju napravili zaista važne iskorake u prethodnom periodu. Želim da podsjetim na neke prioritete koje smo kao vlada u kontinuitetu od 2012. godine stavili u prvi plan kao pre svega neophodne preduslove za dalji razvoj Srbije. Tu pre svega mislim na jednu političku stabilnost, na predvidive poslovne okvire, na jedan čvrst zakonodavni režim koji će biti povoljan za investicije, koji će, da kažem, privući pažnju na Srbiju u smislu pre svega investiranja od strane direktnih stranih investicija, naravno i stvoriti ambijent i za naše kompanije da dalje investiraju, i kao drugi cilj jednu snažne, odgovorne javne finansije i jednu finansijsku disciplinu i stabilnost koju duboko verujem da smo takođe vrlo uspešno realizovali kroz teške fiskalne i finansijske reforme koje smo kao vlada proveli, duboko verujući da su one nužan uslov za dalji razvoj Srbije, što nam je ponovo bio prvi prioritet. Mislim da sada 2018. godine možemo da ocenimo da smo u oba ta ključna cilja bili vrlo uspešni, da je Srbija danas politički stabilna, da imamo jednu punu finansijsku stabilnost, da se srpska finansija vodi na jedan apsolutno odgovoran način i da je rezultat svega toga rast naše privrede, povećane investicije i ozbiljni iskoraci koje pravimo i u daljem infrastrukturnom razvoju zemlje. Ovi podaci koje smo čuli i od prvog potpredsednika Dačića vezano za rast naše ukupne ekonomije koje traju u kontinuitetu nekoliko godina, u ovoj godini je na prvom polugođu 4,8, bez ikakve dileme završimo godinu preko 4% rasta. Zaista već teško prebroji broj novih fabrika koje se otvaraju širom Srbije, značajan pad nezaposlenosti su zaista dobri pokazatelji da Srbija dobro ide u realizaciji tog svog cilja reindustrializacije Srbije. Ako tome dodamo velike infrastrukturne projekte koji se realizuju širom Srbije, od toga da ostvarujemo one stare snove koje sanjamo već decenijama da ćemo završiti autoputeve, pre svega mislim na ovaj koridor 10 i deonicu prema Grčkoj i deonicu prema Bugarskoj, da ozbiljno gradimo deonicu autoputa prema Crnoj Gori, ovu deonicu od Beograda do Čačka već vrlo brzo privodimo kraju, da smo ušli u ozbiljne planove i već investicione odluke i za Moravski koridor, i za Fruškogorski koridor, da ozbiljno razvijamo železničku infrastrukturu, da se modernizuje pruga prema pre svega Budimpešti, ali i svi ostali važni pružni pravci, govore da sve to ide u dobrom pravcu i da su rezultati vrlo vidljivi i da
ih ostvarujemo u skladu sa dinamikama koje smo zacrtali. Bez ikakve sumnje, u cijeloj toj jednoj dinamičnoj slici koju vidimo u ovom trenutku u Srbiji, rudarstvo i energetika predstavljaju jedan od najznačajnijih segmenata. Ja ću probati ovako u najkraćem da neke od ključnih rezultata i ključnih prioriteta podcrtam i stavim u prvi plan. Pre svega, mislim da rudarstvo predstavlja jednu značajnu šansu Republike Srbije koju veoma dobro ostvarujemo i stavljamo u neki plan prioriteta. Vi znate da smo doneli novi zakon, da je taj zakon zaista bio velika pozivnica i snažna podrška investitorima da u većoj meri dođu u Srbiju, da razvijaju projekte. Mi u ovom trenutku imamo nekoliko zaista fantastičnih projekata koji ne samo na nivou regiona, već ukupno gledano u svetskim okvirima predstavljaju depozite o kojima se priča, koji su depoziti svetske klase. Tu pre svega mislim na zapadnu Srbiju, projekat koji razvija kompanija Rio Tinto, vezan za litijum, koji bez ikakve sumnje daje jednu ogromnu razvojnu šansu ne samo zapadnoj Srbiji, nego Srbiji u celini, regionu u celini. Srbija će već za nekoliko godina, kada se taj rudnik bude otvorio i bude ušao u proizvodnju, proizvoditi 10% ukupne svetske proizvodnje litijuma. Ako to sada budemo mudro vozili, a duboko verujem da hoćemo, da znamo i da imamo jasne planove, to može da generiše čitav drugi niz industrija koji su vezani za litijum, do onih naših snova o proizvodnji baterije električnih automobila ovde u Srbiji. Sa druge strane, u istočnoj Srbiji, ono naše bogatstvo koje predstavlja pre svega zalihe bakra i zlata koje imamo u RTB-u, ali i novi rudnici koji su u planu i depoziti koji su otkriveni, pre svega mislim na projekat Timo, kojom su Čukari Peku, predstavljaju zaista ogromnu šansu za čitav taj kraj Srbije, ali i Srbije u cjelini. Vi znate da smo mi mnogo toga radili u proteklih nekoliko godina, postigli, duboko verujem, jako dobre rezultate. Mislim da je jedan od najznačajnijih rezultata koje smo kao vlada realizovali strateško partnerstvo za RTB Bor. Kroz to strateško partnerstvo mi otvaramo mogućnost da nešto što nam je dugi niz godina i decenija predstavljalo ogroman problem, nešto što je generisalo gubitke koje smo u velikoj meri morali da rešavamo iz budžeta Republike Srbije, da to predstavlja upravo jednu od najvećih razvojnih šansi Srbije. Imali smo, dugo smo radili, više od 2 godine smo pripremali taj proces, svesni činjenice da je od 2006. do 2009. 4 puta su propali pokušaj privatizacije ili strateškog partnerstva, napravili dobru klimu, napravili sve preduslove, napravili ozbiljnu međunarodnu utakmicu, imali jedan veoma transparentan međunarodni tender za izbor strateškog partnera koji smo između ostalog objavili u Financial Timesu i na kraju dobili pobednika za koga duboko verujem da deli viziju vlade Republike Srbije, da RTB treba da se razvija, da treba puno se investira. Oni su ponudili obavezujući biznis plan od 1.260.000.000 dolara koji treba tu kompaniju koji ima sve preduslove da stavi sa 2 noge na zemlju, da bude lokomotiva razvoja, ukupnog razvoja Srbije. Ako dođe do te sinergije sa projektom Timok i Čukari Peku, što je po svemu sudeći sad već gotovo izvesno, naš borski basen bi mogao u periodu od 6 godina da počne da proizvodi i sopstvena koncentrata između 200.000 i 250.000 tona bakra, što će nastaviti na 3. mesto po proizvodnji bakra u Evropi i u našem ukupnom BDP-u će učestvovati samo proizvodnja bakra sa oko 5%. To je ogromna prilika, ogromna šansa i duboko verujem da ćemo je do kraja
iskoristiti. Kad je energetika u pitanju, čitav niz projekata, vi znate da zbog svega što se dešavalo u našoj državi i društvu od 90. godina mi nismo imali ozbiljnih investicija u energetskom sektoru. Poslednji ozbiljni veliki energetski objekat je završen davne 1991. godine. Danas mi pokušavamo i u jednom snažnom investicijenom ciklusu pokušavamo da sustignemo sve to što smo izgubili. I u ovom trenutku imamo, ponavljam, između 3 i 4 milijarde evra u projektima u oblasti energetike. Ja bih ovako samo u Krokiju neke od najznačajnijih. Gradimo novu termoelektranu, Kostolac B3, vrednost investicije preko 700 miliona dolara, snage 350 megavata, ali i gradimo oko 600 megavata iz obnovljivih izvora. Mahom su to projekti iz energije vetra, ima nešto biomase, solara, geotermalnih, mini hidro. Do 2020. godine ja mislim da ćemo taj ciklus završiti. Već planiramo nove cikluse u oblasti gasne privrede, veliki broj projekata od proširenja naših gasno-skladišnih kapaciteta, Banatski dvor, ITB, do izgradnje novih gasovoda, interkonekcija sa Bugarskom, koju radimo uz podršku Evropske unije, ali i neki drugi gasovodi koji bi mogli da dovedu gas u ove deo Evrope i od Srbije učine tranzitnu zemlju. U naftnoj privredi važne su aktivnosti koje realizuje naftna industrija Srbije, pre svega mislim na postrojenje Duboka prevrada i investicije oko 300 miliona evra koje treba da učini naftnu industriju Srbije daleko efikasnije, da je izbacio daleko veći broj derivata, ali i projekat Teto Pančevo kao jedan značajan projekat i za proizvodnju top pare, ali i električne energije snage 140 megavata. Dakle, u tom jednom dinamičnom energetskom ciklusu, ponavljam, mi pokušavamo pre svega da dugoročno obezbedimo stabilnost snabdevanja energijom i građana i privrede i omogućimo dalju realizaciju svih ovih naših ekonomskih ciljeva, jer bez sigurnog snabdevanja energijom apsolutno nema ni razvoja privrede i duboko verujem da će Vlada Republike Srbije u skladu sa rezultatima koje je imala po svim ovim ostalim ciljevima i u ovoj oblasti biti krajnje efikasna. I ja sam veliki optimista, ali ne zato što sam takav po prirodi, nego zato što znam koliko puno i vredno radimo da bi bili uspešni. Zahvaljujem. Ministre Antiću, pomenuli ste sve ove resurse. Da li su ti resursi, pogotovo energetski, dovoljni za ekonomski razvoj koji Srbiji treba i da li ste vi zadovoljni načinom na koji se oni danas koriste? Pa pre svega, dakle, da bi obezbedili rast i razvoj Srbije, ponavljam, mi moramo da obezbedimo dugoročno, stabilno i sigurno snabdevanje svim ključnim energentima i u tom smislu nama su neophodna dva uslova. Jedna je izgradnja infrastrukture, tu pre svega mislim na gasno-transportne i skladišne kapacitete, uzimajući u obzir činjenicu da je Srbija u tom segmentu energetski zavisna od uvoza i ponavljam, mi tu radimo te važne i velike projekte. Kada su naši resursi u pitanju, mi činimo maksimum napora da onaj resurs koji imamo i koji je najdominantniji, a to je ugalj, učinimo takvim da može da mu se produži vek eksploatacije kroz ozbiljne investicije koje imamo pre svega u dostizanje standarda i kada su emisije industrijskih gasova u pitanju i kada je zaštita životne sredine u pitanju. Ja bih tu samo pomenuo da smo u proteklih nekoliko godina u te ekološke projekte vezano za termosektor uložili oko 300 miliona evra, a da planiramo u periodu od narednih 5 do 7 godina još dodatnih 800 miliona evra koje treba da nam omoguće da ugalj, ponavljam, kao naš najznačajniji resurs dugoročno koristimo. Kada su u pitanju ostali resursi, da li sam zadovoljan koji koristimo, pa ima značajnog prostora
kada su obnovljivi u pitanju. Pre svega mislim na biomasu. Biomasa u okviru svega toga predstavlja naš najozbiljniji resurs i tu postoji veliki potencijal i ja duboko verujem da kroz sve ovo što radimo da ćemo taj potencijal iskoristiti. Naravno, moram da shvatite i da meni kao i vladi u vođenju energetske politike nije uvek lako. Jer Srbija je vrlo kompleksna država i mi se stalno nalazimo pod nekim malim udarima. I stalno rade različiti lobi. Tako da u isto vreme imamo lobi koji je protiv korišćenja uglja, drugi su protiv energije vetra, jer to smeta pticama, treći su protiv korišćenja hidropotencijala Srbije, jer to menja vodotokove, tako da četvrti su protiv seče šuma, tako da nije lako sve to izbalansirati i sve to voziti na jedan način da se stvari razvijaju, da stvari napreduju, a da čitavo društvo bude zadovoljno. Da se osvrnem samo na jedan energetski projekat, interkonekcija gasna preko Bugarske sa Lukom Aleksandropoulos, gde je gasni terminal. Koliko je to za Srbiju bitno za ovu energetsku stabilnost koju ste spominjali? Pa to je jedan od zaista najznačajnijih regionalnih energetskih projekata, kao takav prepoznati od strane Evropske komisije i mi taj projekat razvijamo uz planirani grant od strane Evropske unije u iznosu od 49,6 miliona evra. Taj projekat ima za cilj da nas poveže sa Bugarskom, ali i da preko interkonekcije koju Bugarska radi sa Grčkom, koja je takođe u vrhu evropskih prioriteta, nas, da kažem, dovede u kontakt ne samo sa LNG terminalima, Aleksandropoulos konkretno, koji je zaista najbliži i koji, da kažem, tangira taj projekat, već i sa južnim gasnim koridorom i da omogući eventualno i dolaza gasa iz Kaspijskog basena kroz gasovode TANAP i TAP. Tako da je jedan od naših najvažnijih gasnih projekata, ponavljam, nije jedini, ali jedan od najznačajnijih. I za vas jedno upozorenje, jedno ohrabrenje, ako možete da nam date. Pa dobro, u domenu mog ministarstva upozorenja, ja kao ministar ne volim da koristim, postoje drugi organi koji se time bave. Ono što mislim da bi trebalo da bude pre svega jedna preporuka je vezana za energetsku efikasnost. Ljudi, Srbija se nalazi na dnu evropske liste po pitanju toga koliko efikasno koristimo energiju. Postoji ogroman potencijal da štedimo energiju, postoji ogroman potencijal u energetskoj efikasnosti. Mi smo čak taj potencijal prepoznali kao novi izvor energije i tako mu pristupamo. Planiramo ozbiljne investicije u energetsku efikasnost, formiranje novog fonda za energetsku efikasnost, podršku i Evropske unije, imamo podršku IBRD-a u različitim projektima, to je nešto što ćemo raditi vrlo intenzivno. Kao neko ohrabrenje, pa ja mislim da za mene najznačajnije ohrabrenje je jačanje svesti o potrebi da svi damo doprinos u borbi protiv klimatskih promjena sa jedne strane i sa druge strane rast, tehnološki rast i razvoj koji čitav svet u ovom trenutku doživljava i činjenicu da cena tehnologije značajno pada i to meni predstavlja šansu za razvoj novih energetskih projekata iz obnovljivih. Ako je nekada Nemačka kada je krenula da radi vetro i solarne parkove plaćala i preko 300 evra po megavatu usled tada skupe cene tehnologije, neki pokazatelji koji govore da bi već od 2022. i 2023. postrojenja iz vetra i solara koje budu ulazila na mrežu mogle da prave struju po 50-60 evra je za mene jedno ogromno ohrabrenje da ćemo dugoročno biti energetski stabilni. Hvala gospodine ministre.